Pili! Ovo je definitivno najlepši poklopac koji sam našao. Zavrtanj nekog leka. Starinsko nešto, mislim ono pšš. I ošte ne znam da li je potrebno da bude ovoliko fino izrezbaran i lep za tu svoju funkciju, ali ja sam baš srećan. Kosmos predmeta i ti slučajni oblici slomljeni, ovako nešto što je tako jedan kao fini isprana verzija neke deponije, znači nije to tako strašno, ali u šumarcima pored deponije recimo ponekad, to da recimo ti možeš da nađeš najrazličitije predmete, ovako kao po širini, šta se ima sad da se danas da se nađe u ovom trenutku, pa onda kroz vreme starinske i savremene, i ako kao neka dijagonala bi bila po stanjima, od skoro novih, na primjer istresena potpuno jedna dečija soba, to sam baš našao jednu šumarku pored deponije sa svim tim džinđuvama i ono igračkama i sve to, znači od novih stvari do neprepoznatljivo uništenih, ono, zdrobljenih, zgnječenih, izgrebanih ili toliko, da kažem, umornih, onako ispranih kišom, suncem. I te sve tri dijagonale su meni fascinantne, stvarno. I da je to sve tako nekako na izvolite za tebe, za džabe. I najčešće su ta lutanja, ta istraživanja kao neke avanture, znaš. Ti lutaš sam nekim marginama grada, čuješ neke druge zvuke, mirise, ponekad čujem neke razgovore, ne znam ako je tamo neki otpad metala, čujem neku baca, bang, lana, bang, lana, znaš, čuješ tako neke zvuke, onda naravno pored reke si čuješ, kako da kažem, meni to treba, meni treba da mogu tako da filujem taj, da kažem, normalan porodičan život, mislim ja jesam neki normalan čovjek s jedne strane, ali imam te hobije, te pasije koje nisu ni moj posao, nisu ni ti moji poslovi, nego su nekako ispod sa strane od njih kao to. Hobi, strasti, neke pasije. Za koje kradem vreme, mislim i za koje plaćam neku cenu, ali na neki način, kao šta? Mogu da kažem i da sam srećan. On nam je slao ove fotografije tog džubreta, kako ga on poređa u svom studiju, kako se to preobražava u neke kompozicije savršene. Tako da smo došli na ideju da zapravo to džubre izložimo ovde i ako ljudima ne bude jasno iz snimaka, zapravo ću objasniti da je ovaj zid pun krhotina od starih plastičnih lavora koje Miloš nalazi na raznim nekim destinacijama kao što su obale reka, po mulju, po đubrištima, po nekim starim napuštenim fabrikama ili buvljaku kad svi odu i kad ostane samo đubre. Prvo stvarno svuda, ali ponekad se oni tako skoncentrišu i budu na gušće nekom mestu i sad ovo, evo ovako pogled, kao neka bašta, aleja koju je ostavio Dunav kad se povukao. Ja sam tu šetajući psa primetio da među ovim granama se šareni nešto, neke boje, plastične neke stvari. I naravno došao sam da vidim. I ajde vidimo sada. Mislim, prošao sam par puta, tu možda više ništa ni nema, zato što ko zna koliko je takvih manijaka za plastiku kao ja, ali čak i sam ja sam prošao tri puta. I onda tako, na primjer, evo, kao pogledam, da li je ovo po obliku, moglo bi da bude. Sad malo je, čak i kad se opere, izdraće on. Recimo, rekao bi da, ovo je BA klasa, znači uzimam ga sada pa ću još posle da promislim kada... u zadnje vreme pravim neke kule od poklopčića raznih, pa onda i ovo bi bio dobar, a vi ćete posle... To je neka kafa bila. Možda i čokoladno mleko ili jogurt. Evo recimo, mislim, baš lep oblik, viš kako neko je ispran od Dunava. Tražimo dalje, tražimo. Ovo bi recimo možda moglo da bude kao neko lice, jer imam jednu kolekciju plastika koji nije baš, ne, nije baš, mislim ne uzimam baš sve.
Pa ovoj bi krstio dve krunice, zato što ga je kupila moja zubarka i cenkali smo se, dogovorili da ovaj zub, da je mi, ne sad metalno, ali dolazi krunica, vidjet ćemo da li od legure, to je jeftinija, porcelanska je skuplja, da li onda mogu da stavim porcelansku krunicu i na ovaj zub, rekla da isto treba. Tako da on je prodat. A ovi drugi, ovaj je htjela da kupim moja drugarica M, ne znam da li bi volio da kažem, a onda je izgubila posao i rekla da nažalost ne može da, da kupi. A ovi drugi čekaju svoje vlasnike. Koliko koštaju, evo, možda mi zavaljamo nešto. Pa, ajde da smislimo koliko, recimo... Koliko da, krunica? 350 koštaju dve krunice, sa nekim lečenjem korenja i šta ti ja znam. Vrlo, pošto je da cena. To je okej cena. Ovo isto ne može ispod 350. To ne može ispod, da. Ne može. Vidi ovo, pogledaj kakva boja, vidi kakva lepa boja. Vrlo je retka, naprimjer, najčešće su plava i crvena. Crvena je najčešća. Mislim, ti slomljeni lavori i razne posude. Tako da, ova zelena mi je baš dragocena za, za te mozaike. Uo, a vidi ovo. Ko bi rekao? A, vidi ovo. Ovo nije plastična stvar, ali opet za kule bi mogla dođe kao neki jedan od, od vrhova. Što je to, guma? Pa, neki čudan sunđer, da. E, vidi ovo, kao da je neko već nešto napravio. Uje. I to se, to je flomastera, a? Kao da je neko nabio razne flomastere u ovo. Pa ja ne moram više ništa ni da radim. Ovo uzijem. Miloš Tomić je pre svega naš sugrađanin, tako da smo ovaj, tim povodom i bili radosni da animiramo ovu kocku koja je u javnom prostoru, znači nije klasični galerijski prostor gde treba da se ponašamo kao publika i da dođemo po kulturu. Miloš je oduvek bio nešto između, znači i umetnik i privatno lice, građanin, špijun i mislim, skupljač džubreta. Ja uvek kažem filmadžija, jer to je nešto, mislim, mogu bi da kažem filmski reditelj, kao jer sam to diplomirao, mogu bi da kažem i animator, jer sam to master i doktorski sam bio na tim studijama i stvarno sam puno to radio. Ali filmadžija mi je nekako najviše na zemlji i to, sad kako sam kažem, nosiš kameru i stativ. Ja nosim telefon, mislim, zadnjih godina stvarno najviše snimam telefonom. Neko te psuje na ulici, što to snimaš bez dozvole, nemoj da ti nabijem tu kameru dupe. Sad, telefon to je već i realnije da se izvede, ovo je više bila kao neka pretnja, psovka ranije. I prosto se motam po toj svakodnevici, ulicama i izmešan sam s tim haosom koji se dešava okolo i u njemu primećujem neke trenutke gde se taj haos spoji u nešto što je meni kao jedan kadar, jedan stih. I to ako uspem da uhvatim, ako imam hrabrost, ako sam dovoljno brz i imam baterije i memorije, da zabeležim tako neku, neki prizor kao fotografiju ili neki kadar, to je jedna ta vrsta filmadžistva kojom se bavim. A druga je, je kao na, potpuno na suprotnom kraju, znači u studiju gde ništa ne nastaje samo, gde svaka sekunda 12 nekih posebnih fotografija, kompozicija, gde u stvari predmete, materijale, nekad i crteže, ali na neki moj način, animiram i to opet radim, kao da kažem za sebe, autorske filmove i neke primijenjene stvari. Sve to pronalazio, sve su to neke kuke i neki otpaci izlomljeni koji su zapravo divni ornamenti. Pa ne znam da li je umetnost, možda je umetnost, možda postaje ako se kupi, ovo je kao što sam vam pričao, da je jedan rad kupljen, a drugi za malo kupljen. E, razbijeni flomasteri, to mi je posljednja kolekcija i ako dođete u studiju vidjet ćete, a još kad su spljošteni, ali ovdje ne mogu da budu spljošteni zato što nema šta da ih pregazi, ali na buvljaku ima. Onda imamo te neke uramljene poš momente koji su identično đubre kao i ovo na zidu, ali ovo đubre može da se kupi. Lepo je i prodaje se i ove ljudi pitaju za to, vrlo je dekorativno, vrlo lepo izgleda. Kompozicije su nepogrešive u estetskom smislu. Ali imam neki osjećaj kao da sve neće baš tako dugo da traje. Mislim ovako i sve skupa, a i moj život iz nekog razloga. I onda ne želim da ostavljam neke lepe stvari za nekad, kao za neko vreme sa više love i više slobodnog vremena, ušte ne vidim to vreme da će da bude. Tako da možda i alavo nekako radim sve te stvari ili razne neke stvari koje bih hteo, zato što nekako nemam kada čekam. Mislim, već godinama, možda skoro 20 godina čoveče, putujem i vodim radionice i obožavam to da radim, stvarno ono. Wow, pogledaj ovo, vrh pera, ovo je predivno za kulu.
Baš je lepo. Obično imam ovako jednu torbu s jedne strane. I prvo ti kažem, baš me briga da li me neko gleda. Kao, znači nekad prođu neke cure u šetnji ili... Mislim, u stvari niko me ni ne pita ništa. Jedna je stvar kada su ti predmeti, da kažem, ovako. A druga je kad se izaberu, urame, to onda priđe bliže toj vrednosti kakvim ih ja vidim. Čak i kada ih vidim na podu, meni su već dragoceni, a tek kad se oribaju, okače, a tek kad se urame, onda možemo pričamo o toj vrednosti. Opet kažem, ovo je sužen izbor, na primjer, buvljak, kada se završi buvljak, to je najbolje. To je toliko toga u tom mikrosvetu stvari i onda, znaš, gledajući to, padaju ti napet neminovno, nije da sam ja nešto maštovit posebno, ali pratim te stvari, nekako razmišljam u pravcu. Evo, ua, vidi ovo lice. Ua, kukica. Znači ovo možda bude u seriju, da upadne u seriju onih kukica i Offingera, a može da bude i kao lice neko, stilizovana faca neka. A ovo, ej, čao. A ovo je, ja to zovem kao moja ljubavnica neka. Znači kao neke tajne male akcije za koje... Po svim pravilima ne bi trebao da se bakćem s time, ali naravno da krajem skoro svaki trenutak da bi to radio, jer iz nekog razloga me ispunjava, ne znam, treba mi to. Bela je recimo strašno zanimljiva zato što kao ono što je Eskimi imaju ne znam koliko boja reči za sneg, tako i nalazim belu boju u nijansama neverovatnim. Skoro do crne ili kao prljavo bela je skoro crna, ali to je i dalje počelo od bela i spada po meni u tu paletu belih boja. Ali dođe neko ovo počisti nekad ili ne, to je tako? Ja bih rekao čisto sumnjam, zato što ovo je povremeno ispod vode, pa iznad vode. I onda ušte ne znam u šta se računa, znaš. Vjerojatno bi gradsko šarenilo reklo kao, nije to naš reon, kao to se smatra da je ispod reke. Fascinira me ta metoda da u stvari je sve već tu i da ne moram da plaćam za materijale koje mi trebaju, nego samo nekako da ih primetim i onda s njima da se igram, ali to je dosta posla je ta igra. Ali nema veze, znači to mi se nekako sviđa. I ako bi... Ovo je stvarno lepo. Mislim, nije sad da sam uvijek fasciniran, da sam najviše kao me oduševljava to kod jao, vidi, pa ovo kao neka kokoška izgleda tako. I da hoću da kažem da treba, da mora da bude tako antropomorfno ili zoomorfno. Stvarno su ponekad i vrlo apstraktni oblici koji, eto, baš samo tim nekim ritmom, tom slučajnom lomljavinom, kakvi su ostali, kakvi su nastali, ili u ovom trenutku, naravno. To onda iskupljam, zato ih volim, da kažem tako. To su ti iz serije već tih pominjanih predmeta koji nastaju kombinacijom tih drangulija koje sakupljam i nalazim i koje se nagomilavaju. Ponekad ih kombinujem u glavi, pa onda to probam, ponekad samo se tako igram. Spojim dva, tri dela i uz pomoć tog super lepka gde on takne tu, mislim, ni trava ne raste, ali ostanu zajedno ti delići. Ja to spajam tako. Odakle ova ruka, ovaj vojnik, mislim, ja znam? Ruka je nađena davno, davno na obali negde. Čini mi se čak tamo kod Kladova, kad smo jednom bili odavno. Loptica je čak normalna loptica, naravno da je nisam kupio, ali je na neki način nije zgužvana, nije uništena kao druge koje imam. Vojnik je sa buvljaka ili sa kalni špijace, sećam se baš. A muva koja leti pored, malo pre bila tu, evo je, pauk. Pauk. Je iz ovog trenutka. Je iz ovog, iz galerije. Naprimjer, kad sam baš ispod Pančevačkog mosta tamo lutam i onda počne me prate deca. I kao, što ti tražiš gazda, šefe, šta, daj da ti pomognemo. Ali ja ne mogu da im to objasnim, zato što nije dovoljan opis razbijene plastike. Kakve? Lepe. Šta za koga znači lepo? I onda, ne pajte se suviše s njima. Mislim, znam zato što ne mogu posle da se otkačim, a treba mi to vreme, imam malo vremena, zbrišem sa posla. Da radim, da tražim to i moram da se vratim brzo. Ali opet, deo te uzbudljivosti i tih susreta i margine je makar eto i to, znaš. Tako se sretneš s nekom malom bandom i vidiš, mislim, isto vidiš sebe iz nekog drugog ugla. Pa jeste to, kako da kažem, šta znači čudno, jeste nekako besmisleno malo, kao zašto bi to neko radio.
I onda mu dođem ja još ispod tih ljudi koji jedva imaju nešto da jedu i barataju s tim otpacima, ali za njih je ovo još ispod toga što oni to nikad ne bi uzeli u ruku kao... Naravno, oni ne mogu da vide, evo, jedno je ovo sad ovo u mojoj ruci, a drugo je ono uramljeno tamo, kao neki je skok i neka vrednost se podigla. Pa trenutno već 20 nešto godina, ili kao 30, ali 20 nešto godina pravim te animirane filmove. Imam svoj studio, na sreću u tetkinom stanu, tetka iz Kanade, be šale stvarno, ostavila mi još godinu dana da radim. I imam veliki light box gde animiram razne drangulije, pa takođe i ove stvari. Pre nego što završe na nekoj izložbi ili u ramu, iscedim ja njih, više puta ih animiram i pravim tako, kratke autorske filmove, muzičke spotove, pa čak eto, malo sam se kurvao, napravio sam i dve reklame. Dakle, ovi odlomci plastični, ovih raznih boja i tih oblika i te istrošenosti, još sam rekao, sinu na poseban način kada se animiraju na lightboxu, koji ih prosvetli i delimično oni ostaju i silueta, ali i prođe ta svetlost kroz njih. I onda oni su meni kao neki junaci. Znači, tako ponekad smislim ili malo samo nešto, da kažem, smislim za početak, ali onda razmišljam puno rukama, to jest dok to radim, ali pripremim niz tih oblika ovako okolo tog kadra i onda ih menjam, dodajem, oni doživljavaju razne metamorfoze, ponekad i zaliče na nešto, ali stvarno retko me baš zanima da nešto pričam ti neku priču, ali želim da nešto prenesem, neko to, kao neko oduševljenje i tu likovnost i taj hipnotički pokret koji je za mene glavna stvar u animaciji. U ženskom javnom WC-u koji smo izabrali kao taj naš koncertni podijum, koncertnu dvoranu, u ostalom akustičan je, čist je, ništa mu ne fali. S jedne strane je bio Miloš iz grupe Abre, on je imao malu kao frulicu koju je svirao s jedne i s druge strane. Sa druge moje strane je bio Šobaja na setu svojih drombulja i nekako ovako sa strane je bio Aleksandar Lazar. Dunavski buzuki je otkazao u zadnji čas, nešto ga je žigalo, nemam pojma. To je jedna muzička sevinka od koje bi možda neko moglo da nastane nešto malo, da se razvije, da se promučka i tako. Trebalo bi da popijemo šta još ima od pića. Marko, hvala!